Nemam trema. Imam u stvari, ne znam, sve se to pomešalo. Ko ti je malo pre poslao poruku od tvojih prijatelja, youtuber, da ti čestiti, ti poželi sreće večeras? Ali svi, bukvalno, ne želim da ih nabrajam, ali svi su pisali svaka čast kao samo napred, ti ćeš pobediti i tako dalje. Mnogi su očekivali da će ih vidjeti večeras ovdje, gde su oni? Koji youtuberi? Oni se trenutno nalaze u Balkan Tube Space-u, skupili su se i prave žurku i svi zajedno gledaju, tako da mi kasnije idemo tamo. Da li će slati oni poruke, da li ste se dogovarali međusobno da oni šalju poruke i ko će najviše glasati za tebe? Da li misliš da će ona najmlađa populacija glasati ili možda i oni stariji? Ja ne znam, nisam nikome rekao kao je glasaj za mene, ali ovom prilikom ću reći, poslije ću im tražiti screenshotove da vidim ko mi je prijatelj. Šalim se, ne. Ma ne, naravno, bitno je da su oni mene podržali ovako u privatnoj poruci meni, a sad da li će oni slati poruke, to mi nije toliko. Ima to oči boje meduze? Molim? Ima to oči boje meduze? Pa ne, sam da vam kažem. Neka devojka ili? Pa mislim, logično. Što se ne ta devojka večeras ovdje, ali da nećeš javno da predstaviš medijima, zbog čega je to tako? Krije moje. Zašto? Pa ona ne želi da se eksponira. Da li te nekad pecnula meduza? A zapravo jeste, u Crnoj Gori mi je jednom ušla u šorc, ona vodena meduza. Veruj mi, nije se dobro završilo. Mislim, bilo je kao na Butini, ali nije se dobro završilo. I to je bila crvena zastavica, ali ja nisam video. Znači, dobro je pamtiš. Pa tu rečnu da, to je morsku, izvinite, a gledajte, na ovo će biti bukvalno najsmešniji video ikad, ali ovu kao pravu meduzi iz grčke mitologije nju ne pamtim. Imaš 10 sekundi da odrecituš refren pesme Meduza pre nego što krene glasanje. Aha, jer, čekaj, jer, aha, jer muzej je muzej, zbog nje još noćas otvoren. Kamen ne plače, ne znam, ne sjećam se pesme ovako, ali to je to. Možete večeras da neku umjesto pretećih vokala koje su u samoj pesmi, koga bi izabrao? Tipa, da li neka ultra popularna pevačica ili možda Breskvica? Pa ja bih izabrao, pre svega sam htio da to bude neka osoba koja je stvarno talentovana i koja je mlada i koja nema dovoljno medijskog prostora, tako da odabrao sam Isidoru. Isidora je stvarno super pevačica. Također, da nije ona, bila bi sigurno neka devojka koja donekle nema taj nivo popularnosti. Ne kažem da Isidora je bila u Zvezdicama i stvarno znaju ljudi za nju, ali ovo je dodatni marketing, tako da bih izabrao neku koja je to potrebno, naravno.